Pre svega koliki je značaj kaligrafije svedoči činjenica da smo mi baš upravo na ovogodišnjem sajmu knjiga zajedno sa gimnazijom Jovan Jovanović Zmaj iz Novog Sada organizovali ovakvu jednu radionicu za našu decu. Koliko je važna kaligrafija, koliko je važan srpski jezik, koliko je važno bogatstvo našeg jezika, upravo pokušavamo na ovaj način da pokažemo, dakle, kroz primer naših najmlađih, a u ovom slučaju gimnazijalaca zapravo, da evo i na ovogodišnjem sajmu knjiga zapravo svim posetiocima ukažu na važnost kaligrafije, na važnost lepog pisanja i ono što je jako važno u okviru ove današnje radionice, šta ima za cilj, a to je da na obeleživačima za knjige i ispišu najlepše srpske reči koje će deliti svim posetiocima Novosadskog sajma, ona obeleživačima za knjige i poenta zapravo cele te priče jeste upravo ta, da našu decu uputimo na naš lepi srpski jezik, na bogatstvo reči koje imamo, u odnosu na ono što jeste današnjica i sa čime se svi zajedno suočavamo, a to je nedostatak fonda reči kod omladine, sa druge strane poštapalice, korišćenje stranog jezika, skraćenica, što zapravo siromašuje bogatstvo našeg jezika sa druge strane i zato smo se okupili danas sa ovim ciljem i hvala gimnaziji Jovan Jovanović Zmaj, hvala im što 22 godine održavaju ovaj način komunikacije sa našim mladima i zapravo ih upućuju na lepotu srpskog jezika.